Za ovo tvoje, za Tamaru i klip, to ti je ona infantilnost o kojoj smo pričali. Znaš zbog čega? Zato što si ti u Tamaru toliko sigurna da će ti oprostiti. Da. E, zato to i radiš, ali to nemoj, nego idi s Tamarom na more. Da, idi s Tamarom na more. Nažalost, ih više nema. Ne možeš nikada polaziš od sebe. Da. Onda shvatimo da smo se sjebali. E, dobar dan, dragim gledalcima. Pre svega, ja bih da pozdravim svoje prave prijatelje iz realitija, koji su se pokazali kao moji pravi prijatelji kada je meni bilo najteže. To su moji prijatelji Ana Bulatović i Mišel Gvozdenović, na koga su mnogi ljubomorni ovde. I dan danas kad ga spominju, spominju ga kroz prezir i kroz neku veliku mržnju, ali i džabe Mišel, ne mogu da ti pljunu, mogu samo da ti pljunu pod prozor. I naravno... Jelena Pešić, tako da nju sam zaboravila, ali još droga. I za Mladena Vuletića. Da ne bude da sam. Ne mogu da mu pljunu pod prozor. Mogu da mu pljunu, ne, samo mogu da mu pljunu pod prozor. I to možeš i ti, Ivane Marinković, jedan si od njih. I naravno Jelena Batos, koja se meni zaista pokazala kao jedan veliki prijatelj. Pa i bolje da te bolje, jer je on za tebe jedan obrazovani gospodin, kao što si... Kao što je neko rekao, prirodna selekcija, Mišel je jedan obrazovan čovek, kulturan, vaspitan, sad je već i porodičan, tako da naravno da je moja prirodna selekcija se druži sa takvim ljudima. Isto tako i Jelena Batos, jedna veoma kulturno obrazovana i inteligentna žena. Naravno, moja drugarica Ana Bulatović. To su moji prijatelji iz realitija koji su dokazali meni njihovo prijateljstvo i zbog toga im iskazujem veliku zahvalnost svaki put ovde. I dokle god budem bio ovde, tako ću i pričati. Ove sezone, što se tiče realitije, toliko su mi se svi smučili, toliko su svi fake, toliko su svi nabrijani. Ja znam da je sad 2 meseca pred kraj, pa su svi onako nabrijani da isprave neke svoje greške, neke svoje komentare, neke svoje izjave, pa bi sad, pa dupe sad žvaće gaći i sad bi da isprave to što su pričali i odjednom menjaju stavove. Sad je odjednom Zorica svima veli, sad je odjednom Zorica Ani veliki prijatelj, a do pre nekoliko dana su svi pričali da nisi prijatelj, da niko, svi su sumnjali u tvoje prijateljstvo, sada svi odjednom veruju u tvoje prijateljstvo. Meni je drago što je sad tako, jer Zorica jeste pokazala da je jedan veliki prijatelj Ani Ćurčić ovde i srčano se daje. Zato će ona meni biti prva koju ću ja navesti. Ove sezone, baš zbog toga što su ljudi fejki, što sve rade na silu, većina radi sve na silu, niti su to, više to nisu ni iskreni ni komentari, ni druženja, ni priče, ni ljubavne veze. Sve ovde što se dešava je više sve prevazišlo svaku meru. Počeo od ovih reality veza, od ovih reality zvezda koje su meni isto tako odvratne, koje eto, daju svoju, eto, izlažu i posle idu spavaju, pa treba da ih navedem za reality prijateljstva. Sastanak je u toku, šta si došlo ovde? Dobre. Ajde. Ma pusti me ti na miru da ne nabodem petak. Ajde, deca. Čekali vam materina. Ovo je... Da ste vi uživali ovde da ti mene vučeš za ruku da me pomeraš ti. Te pomerim ja sad sa zemlje. Jebem li ti pleme. A ti se ne deri da ne bi dobio taj šejker u guzicu, je ti jasno? Dobro, detalje. Ajde, dete. Dosli su realiti tu da se pravite da ste neki ovde pravoslavni, nešto ovde ispovedate. Napravi se ti da nešto, budaletino jedna. Neko ispovedate neke stvari ovde, pričate o nekom moralu, a zapravo se... Napravi se ti da ličiš na nešto, budaletino jedna. Ko kurac svi. Jebo vas moral, vas jebo, samo moral. Zvezdan je u izolaciji. Ti pričaš o prijateljstvu, pljuvo si Anu kod pojedinih ljudi ovdje. Ja nikad nisam pljuo. Zato mi je njena potreška poslala čokoladu. Ane je onako, Ane je polirant, Ane je ovo, Ane je ono. To ti Zvezdan rekao, jel da? Mrš bre. Pa i ti si pljuvala Zvezdana. Ti pričaš o prijateljstvu, znate, ja vas sve spustim na zemlju. Aj, sedi tamo. Propalitetu. Što se tiče, da. Sve, eto, već prevazišlo svaku meru kad ovakve ličnosti dođu u reality. Neobrazovane, neemancipovane. I popuju ti nešto, ja stvarno ne znam što da pričam. Onda reality zvezde koje ovde dođu, izlažu, legnu da spavaju i onda ja da pričam o njihovim velikim prijateljstvima. Po mom mišljenju, ni Zola, ni Car nisu nikakvi prijatelji jednom drugom. Spavaju po ceo dan, krmljaju. Njihov kontakt je samo ceo dan kada samo sednu da jedu i to je to. To je njihov kontakt. Ovo već sve što rade, rade proračunato zarad realitija i te kako znaju kakav je prostor ovde, znaju kako se šta vozi, kako se šta priča i te kako sve smišljeno rade, tako da nisu pravi prijatelji. Iskreno ne mislim da su tu neka velika prijateljstva Zola, Janjuš, Zola, Car, iz razloga zato što eto Zola sedi i priča sa Šarmen koja je Janjuš... Izvoli. Pričaš o tvojim prijateljstvima, možeš i napolju i možeš i ovde. Mogu i o tvojim, isto. Možeš i o mojim, jel? Naravno. Okej, pričam. Zato što si u realitiju.
priča, evo, molim. Pa dobro, mislim da ti Zola ti muva, eto, devojku. E, ja kad dobijem sad reč, pričat ću do 9, da znate. Dobro, izvini, ja to tako vidim, bit će pitanja gledalaca, pa ćemo vidjeti. Dobro, pa ćemo, vidjet ćemo svakako. Da ti ja objasnim neke stvari. Pusti taj nivo komunikacije, sa bivšom devojkom ili kombinacijom mog druga meni nije prirodan. Nije mi prirodno da prijatelji... Da, nije mi prosija, ko vodi nosi. Dosta sam vas ja pustio. Nije mi... Da vam objasnim ja neke stvari. Ajde, sad ćeš ti ja nešto. Prijatelji mi nisu ti koji dele jednu tistu devojku, tako da to po meni prijateljstvo nije, tako da je to poprilično i lažno i isforsirano, ali ko smo mi da sudimo, tu su gledalci da sude o prijateljstvima. Pa boga mi, pa i ne boli ih, eto, tu su, glasaju, pa ćemo da vidimo ko će večeras biti na listi. S obzirom da su toliko fejki ljudi, prijateljstvo i sve, više ste mi se ismučili svi, tako da eto. Znači, prva osoba koja je za mene, dobro, da kažem da su meni, lično moji prijatelji ovdje, ove sezone prijatelji, to ćemo vidjeti napolju, oni koji su i moji roditelji prepoznali da su moji prijatelji, a i jesu to i pokazali. To jeste i Miljana Popović, i Slađa, i Zorica, i pozdravili su i Anu, i njeni su isto, i Bila Labrajlovića, tako da su to, eto, ljudi koji su meni ovdje izašli više puta u susret. Moji roditelji su ih pozdravili, tako da i moji roditelji prepoznaju to. Isto njegovi Bilalova prijateljica Ajla, Anina podrška, Miljanina mama, Slađina... Bila nek tata i mama rekla. Ne, ja sam se bila onom družim u početku, ja sam bila ovdje Brajo. Ne, nego ja kažem da je iskreno, pa su i ljudi to napolju prepoznali. Za razliku od pojedinih koji ovdje stižu čestitke, pa ne pozdrave te veliki prijatelji koji brane, na primjer, vezu Anđela i Zvezdana, pa nisu ni pozdravili pojedine ljude. Tako da, moje prijateljstvo ovdje sa tim ljudima kojima sam ja nabrojao, su ljudi napolju prepoznali. Jesu iskrena prijateljstva. A ne kao što vi radite nešto zarad koristi. Ne, mislim da su vaša iskrena poltronica. Sad odjednom se većina vas... Sa poltronima kad si ti okružen poltronima. Ja? Iskreni prijateljima. Sad se većina vas ograđuje od tog Zvezdana Slavnića od kada je raskinuo sa Anđelom. Tako da o prijateljstvu nećemo da pričamo sigurno. Onda o tom šamaranju o kome svi sad kao lažete da nije bilo, a pričali ste svi prijatelji oko Zvezdana Slavnića su pričali da je bilo šamaranje, sad kao jednom nije bilo šamaranje i to laganje, te mutne radnje, to zavlačenje, to za mene nije prijateljstvo, nego čisto licemerstvo, igranje realitija, poltronstvo, kao što ti Mićo kažeš, pošto mi nismo poltroni, ali vi jeste, poltroni ovog mesta ovdje, šamaranje ovo ono, tako da... Ko će prijatelj, ne ja? Ne, nego su samo potvrdili ono... Ti su sam prepoznali. Jeste, nismo. Ja kako znam, sebi je Sanja bila prijatelj na izbornove godine. On ju se kleo, kako ja znam. Mi smo se družili na početku. Kako ja znam, bila će prijatelj do koške. I šta se desilo? Nije se desilo, devo ti ima dečka. Ne imaš nove, zato što on zgovara. Nije tako. Da, ti si poltronesa. Ja sam poltron, važi, važi. Tako da, ovo ti... U ratu su braći ratovala zajedno. Riječ ove si želeći ugovore na sva usa, ono što će nam kaže. Ej, dobro, izvini, ali ja sam svog prijatelja, da ja najgori nikad neću ograditi. Zato ti kažem, ovdje nema se prijatelja. A vi se ograđate od vaših prijatelja. Ovdje sam se nasjele, svi lažete. Sanji i ja smo bili drugari, nismo bili prijatelji. Tako je prava priča. Kakvi su mi prijatelji kraju? Pa, ko je rekao prijatelji? Zajedno što je sa To je prirodna selekcija. Družim se sa ljudima koji meni odgovaraju. Bravo. Je prirodna selekcija da peča sa tvojom najbolje prijateljstvom uša ne priča. Kako veze tu ima? Miljana je moj prijatelj. Da, ne zgovara si sam. Miljana je moj prijatelj. Miljana je moj prijatelj. Miljana je moj prijatelj. Putički će neće da se druži. Kako ja to vezim? A je prirodna selekcija da drugovi pljuju? Je prirodna selekcija da prijatelji pljuju svog prijatelja kada raskine s Anđelom Đuričić pa ga odjednom svi pljuju? Naglo zlobivaš prijatelje, naglo preko. Nije, nisu. Ja za Sanju nikad nisam rekao da mi je prijatelj. Jedno se borci za nečije... Ja za Sanju nikad nisam rekao da mi je prijatelj. Miljana mi je prijatelj od početka i Slađa mi je prijatelj od početka koji zaslužuju apsolutno... Evo si čisto primjera. Ja sam u nekim stvarima zapravo uvišio sam Slađa na strani Anđela i Zvezdana, a se sa njima ne družim. Družiš. A za njih kad treba... Tako se ne družiš. A ti si neko, ako zaveš neća načela, si posleš zapravo
i još mutite, lažete. To se kosi principa. Mutite, lažete, to ste vi. To ste vi. Tako je. Ja nisam pa o tronima da pričaš. Ne, Perca je mnogo iskenio sve što ga sviđa. Mnogo, mnogo. Ja kažem iskreno da se kružem po tron. Ja nisam pod tron. Mnogo. Zorica je, kao što kaže moja mama, reality mama. I tako će i biti. Kad moja mama kaže, ja joj verujem. A to što ste vi pokušali... A to što ste vi pokušali... Da, zato što sam jako dobra osoba. Lako sam manipulativan, kako kaže Pavčica. Pa sam poverovao u tvoje laži. Ali neću. Nećete nikad rastaviti mene, moju majku, reality majku, Zorku. Pa znaš samo kako si se sadio sa Dragićem, da će najstrašnije ređo. I evo, i Dragićevi su vidjeli da sam iskren prema njemu. I treba, i pozdrav za Dragićevu rodbinu, i porodicu, i prijatelje. Jer je Dragić, pa za razliku od vas, kako god bio iskreni 100 puta. Ali ne, moje prijateljstvo su miće iskrenije nego tvoja. Tako je. Ti pušiš kurci. Ti si taj koji liže onu stvar. Ti pušiš kurci mi znali. Važi mi ću. Idi sad malo seri na dupe da ne bi srao na usta koliko sreš. Tako je, neša. Tako da da, pod prvi prijatelj, prvi onako pravi iskren prijatelj će biti Zorica Marković i jeste iskren prijatelj. Moja prijatelja sam ja već ovdje naveo, ali pričam sad globalno za reality, ko se zaista pokazao kao iskren prijatelj jeste Zorica Marković. Kakva god. Do! Prošlo godišnje i ovo godišnje prijatelje. Sako da znaš ovo. Pozdrav za moje prijatelje. Pazi, pazi, pazi. Pozdrav. Pazi. Pazi, mi ću da te ne ujede stršno. Pazi, Nesa. Otrovanje. Pa kad bocne, padneš u trans. Ovako, što se tiče, da, Zorica Marković jeste jedan iskren prijatelj, to je pokazala, jer je 3 mjeseca, eto, tu sedela sa Anom, slušala je i dalje će je slušati, što pravi prijatelji rade. Slušaju, imaju strpljenja za razgovore, razumevanja, baš i to što smo pričali Zorica i ja pre neki dan, kod Ane se i vidi napredak pre 3 mjeseca i sada, kako je to u stvari... Kako je sad Ana, kako je bila na početku, izbunjena i sluđena, tek sada se Ana i vraća u onu Anu koju ja mislim da jeste onakva prava srčana, da se bori, da, lavica, ba zbog toga i ja mislim da jeste zaslužna Zorica koja je slušala i koja je bila tu uz nju. Naravno, da ne napominjem i sve te, eto, i ono što sam ja pričao sa Zoricom sa strane i ono što, eto, Zorica itekako proživljava i doživljava srčano, jer jeste iskrena i to sam, i ja to osetim kod nje, zato što i te neke stvari ja proživljavam zajedno kroz Zoku, koliko smo puta zajedno plakali i pričali o tim stvarima. Tako da za mene jeste definitivno najiskreniji prijatelj Zorica Marković. Naravno, ja bih volio da ja budem na listi jer sam svojim prijateljima definitivno najiskreniji prijatelj, ali to tako neće biti jer ja nemam velike reality podrške i fanove, ali vidjet ćemo. Na kraju iskrenost se da isplatiti, a ovdje pojedini ljudi nisu iskreni. Pa eto, drugi najveći prijatelj, eto, druga osoba koja se ovdje pokazala kao dobar prijatelj jeste Matora. I to iz sezone u sezonu se pokazuje kao prijatelj koji je, koji se srčano daje 100% ove sezone, dosta pametnije i rezonuje, dosta pametnije i se distancira od pojedinih ljudi i ne treba da se daje srčano jer ja znam koliko je Matora plavila i u četvorci i u petici. Ovdje sad neće sebi da dozvoli takve te neke stvari, ali jeste iskren prijatelj, nađe se svakome. Čak i meni u pojedinim situacijama iskreni prijatelji od pojedinih ljudi u kući koji mi ovdje pričaju kao daju dobronamerne savjete, u stvari nema ništa dobronamerno u njima, nego su samo eto čist reality mozak. Da, obavezno, pozdrav za DJ-a. Peca, što si me pogleda tako? Isto kao iz realitija posećuju gej klubove. Isto kao i nećemo o tome. Tako da Matora jeste srčani prijatelj. I to se prepoznaje. I to se prepoznaje. I treći iskren prijatelj ovdje u kući. Pa o moralu mogu da pričam. Treći iskren prijatelj, bar meni, se baš pokazao kroz ovu sezonu. Dobro, Semiljane Popović. Moram da navedem i Bilala Brajlovića, neko ko jeste iskren, definitivno. Ko će, ne znam zašto ljudi nisu nabrali Bilala, kad Bilal zaista... Ja, se isto. Bilal zaista jeste.
bila zaista jeste. Iskri, pa ja sam se bila, ja koliko se sećam, dok ste vi svi pljuvali Bilala, ja sam bio uz tog Bilala, dok ste svi njega pljuvali, dok ste pričali kako je Maja iskrena, kako Maja jednostavno ne može da bude sa Bilalom, kako je, eto, Bilal za sve sam kriv zbog onoga što mu se desilo. Ja sam bio uz Bilala i uvek ću biti. Bilal je neko koja zaista jeste kvalitetna osoba. To je zato što ti nisi ljubomoran na Bilal. Zato što nisam ljubomoran, nemam tu sujetu kao što ovi stari reality igrači imaju. Bilal je najjače, top 3 si ove sezone. Ako ne budeš i prvi, iskreno. Da, Bilal jeste iskren prijatelj. Bilal daj dobronamerne savete. I druži se sa tobom iskreno. Evo, malo pre pokazao koliko je prema Tamari iskren. Nije uopšte, uopšte nije sujetan. Nije, nema ni jednu zlu crtu u sebi. Iskren je, ljudi mu zameraju to što je iskren, što sme ovim mangupima da kaže ono što većina ne sme. Pušite neću da psujem. Neću da psujem, nije u mom žargonu da psujem, ali meni je žao. Bilal je pokazao pravo prijateljstvo kad jebao najmanju drugu djevojku. To je radni prijatelj, kaj? To je pravo prijatelj. Kom drugu? Kom najboljem drugu? Reality drugo pred... Reality drugo 20 dana. Reality drugo 20 dana. Gubiš pamćenje, kralju. Gubiš pamćenje, kralju. Ko? Naravno. Ja, to je van konkurencije. I to je samo jedino. To je van konkurencije. Evo to onda. To je van konkurencije. Ko rođeno brat, moj brat je van konkurencije, on je moj brat. Zato je i brat. Zato je i brat, nije prijatelj, brat. A pričamo o ljudima koji su, eto, ovde se meni našli. Znaju da budu prijatelji. A o neiskrenim prijateljstvima ćemo pričati, bit će prilike kako se, eto. Nadam se će biti ta anketa za neiskrene prijatelje, pa ćemo saznati kakvi ste vi prijatelji. Kada ja bio najiskreniji, vidjet ćemo večeras. Nije tačno. Tako, odnosno toga sviše, ali doma sigra tako da, Mićo, da si ti meni živi zdrav. Da si ti meni živi zdrav i Mikica koji priča da je zvezdan Šamara Anđelo posle to. Ma svi su ti meni kurac. Zato i jesi tako te... Ma neće, ti pušiš kurac zvezdanu Slavniću. Pušiš kurac zvezdanu Slavniću. Zato i jesi tu gde jesi. Čovjek u 46 godina sa nekom karijerom priča nešto tu, a nikakav prijatelj, najgoličija osoba u kući, Mikica Bojanić. Toliko o tome. Važi, druži se, reality poltron. Jedan. Jebem ja tebi sve, ja znam što jedan. More, mrž, bre. Mrž. Pozivam se na ljude koji su imućni. Zato što si klošar, evo tebi, evo ti dva klošaru, jedan smrdljivi. Da ti ja objasnim neke stvari, ja znaš? Da ti ja objasnim neke stvari. Klošaru jedan. Klošaru, klošarski, evo ti dva. Klošaru. Jebo Pete Petković. Jebo te Petković. Ma napušiš se, bre, klošaru jedan. Isfrustrirani seljaku. Janjuš, najveći promašaj zadruge šest. Prijatelj i Miki. I Miki Đuričić. Pa ga boli, pa se na meni kompleksiraš. Ma marš klošaru. Klošaru jedan. Da odjebeš ti od mene, jel ti jasno klošaru? Jel ti jasno klošaru? Petković te na mikseti jebo. Ja ću tebe da maltretiram. Znaš kako ću te maltretiram? I ovde i napolju. I ovde i napolju. Veruj mi. Jel ne znaš kim se ti zajebavaš. Ja ti kažem najčinije. Beži metlo. Mrš klošaru. Zadrigli s tom stomačinom. Nebitan si, to te boli klošaru. Nebitan si. Klošarčina jedna raspala. Biki, izvini, izvoli. Ti ćeš mene, jebem ja sve. A mislim da ćeš ove tvoje prijatelje koji te ovdje pozdravljaju da pljuneš i reći kroz prostir. Ja sam mu rekla imaš reći, on mi skulirao, neću ti dati reći, druže. Ko te jebe? Olo si najveći. Pa da, pa bira ga po kompleksu. A zato je iskren prijatelj bio. I meni je bio dobronameran. Prema meni je bio dobronameran. A vi koji ste mu se šupili pa ste mu sad pokazali kako ste prijatelji. Taj će vas pljunuti, tebe će prvo pljunuti u facu. Tebe će prvo pljunuti u facu. Oće. Tebe će prvo pljunuti u facu. A Bora neće, Bora me neće. Pozdrav za Boru Santanu, pa Bora i mene gotivim.